Veliki pozdrav, dobrodošli u moj video. Danas ću ići kod brata da im pokaže kako se koristi Durekorder. Idemo samo na bicikl. Ja dam se kad izađem na... Evo nas, krenemo. Krećemo. Čestijam se zadnjim kamerom. Znači, begi, vozimo bajs. Samo bajs. Samo se vozi bajs. Dajte. Moram da stavim telefon napred, da ne gledate moju glupu glavu. Te, od napred. Tako sam. Baby, tako sam. Zna mi ništa. Bez ove ruke. Šta ću? Drž se lepo. Tu smo. Sad morat ću ja nekako da ukočim. E, pa znam kako ću da ukočim. Dušane! Dušane! Trebaš mi. A? Ajmo, da se vozim. Znači, izvinite ako mi je kvalitet do kurca. Izvinite stvarno ako mi je kvalitet do kurca, šta ćeš? Evo, snijam na telefonu, tako da nemam budžet za kameru. Ajde, Dušane, bit ćeš u vlogu. Snimam vlog, vožnja. I moraš da mi pokažeš kako se koristi Durekorder. Instalirao sam ga, ali ne znam kako se koristi. Da, za snimanje, dao sam da snimam FRIFA, imam 5 prijavljenih korisnika. Subscribe sam ti se ja, Jelena i Jelica. Super, hvala vam, puno. Izbacio sam novi video, nisi video. Jesi video? Da, pa ne, pa ne, ne, prezentacija Rakovica 60. Glup je Luka, pa nije snimio. Ovaj put, inače ljudi, mi se vozimo malo ovako, ovako svaki dan. Ne, sad smo u vatru malo se vozimo. Od kada se nismo vozili? Evo, onako za vlog. Malo se provozimo. Op. Kad bi ga ja sad zaustavio, inače ljudi, meni ne radi zadnja kočnica. Mislim, prednja. Zadnja mi radi. Evo, pogledajte. Ja ne mogu da vozim bez ruke, pošto u jednoj ruci držim telefon. Stani. Inače, trebao da izađe video da sam ja vozio traktor, ali Luka glup je mnogo, nije izašao i nije snimio, baš je prekinuo snimanje, ali baš je prekinuo snimanje, baš, izvinjavam se, baš je prekinuo snimanje, nije, kako se zove,
kad smo, ne znam, jasno sam što sam kažem. Baš kad sam ja palio traktor, on je tad zaustavio. Izvinjavam se stvarno što nema tog dela, ali imate video u moj novi kanal. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Imat ćete sad, ovo će da bude vlog 2, sad odmah. Nemam dovoljno memore, pa trebam da izbrišem nešto, pa trebam da prekidnem snimanje. Pa imate nastavak, vlog 3. Ajde, zaustavim.